Uglavnom, nije ovde bila reč o tome da li je vas neko podržao na izborima ili nije i da li su oni za vas glasali ili nisu. Nešto je drugo ovde bilo ideje i nešto drugo ste vi priznali. Ne to da su oni za vas glasali. Kako vi znate ko je za vas glasao, ko nije za glasao? Kako znate, na listiću ste obeležavali ko je ligaš, ko nije ligaš? Nešto drugo ste vi uradili. Vi ste prvo pokušali da preko nekih svojih kontakata izdejstvujete mogućnost da se na popisu pojavi opcija da se Vojvođani izjasne kao nacija, nacionalna manjina. Da biste onda tu vašu stranku registrovali kao stranku nacionalne manjine. A onda je reakcija javnosti, i eto, ako sam tome išta doprineo, drago mi je da sam samo to u životu uradio, bila takva da vam to više nije padalo na pamet. Od Vojvođana da pravite naciju, nećete. Pa makar mi bili centralisti, bili ovo, bili ono, vojvođanska nacija niti je postojala, niti će, Bogu hvala, postojati. To pod jedan. Nacija, to da se neko regionalno osjeća kao Vojvođanin, Banaćanin, Sremac, to je druga stvar. Ja govorim o naciji, to ste pokušali. A kad vam to nije uspelo, onda ste od ljudi koji imaju svoje stranke nacionalnih manjina u okviru te iste Lige socijaldemokrata Vojvodine napravili koaliciju stranaka. Da vam ne govorimo o Leni Papugi i tako dalje. Napravili koaliciju stranaka iza koje je stajala samo jedino i isključivo Liga socijaldemokrata Vojvodine. I tako ste ušli u parlament. I vi ste u svemu tome učestvovali. Prihvatili da budete kandidat, dobili mandat, prihvatili mandat i danas zastupate tu vojvođansku naciju ili šta već. I šta ste vi sad, predstavnik dijaspore? Ili šta ste? Terazijski Vojvođani su valjda dijaspora ta. Koju manjinu vi zastupate? Sve manjine, šta, ne razumem. Vojvođansku manjinu. Vojvođani nisu manjine u ovoj zemlji. To je regionalni pojam. Kao što i Šumadinci nisu manjine u ovoj zemlji. Prema tome, o tome smo mi govorili i to ste vi priznali da se desilo. A ne to da su oni za vas glasali na izborima. To ko je za vas glasao, sigurno nisu glasali u Beogradu iz kog dolazite. Hvala. Hvala vam.